Nastavljamo naš serijal na temu kako će izgledati ICT poslovanje nakon pandemije koronavirusa. Naš današnji sagovornik je Miloš Đurković, direktor SAS Adriatica. Miloše, na koji način ste vi u SAS-u poslovali kada je nastupilo vanredno stanje? Verovatno kao i većina drugih, ali SAS je prirodno nekako nastavio da posluje za vreme vanrednog stanja i čim je krenula kriza, mi smo odmah sve naše zaposlene širom sveta poslali kući i pošto imamo savremene tehnologije, omogućili smo rad posla sa udaljene lokacije ili od kuće, tako da smo potpuno prirodno nastavili da radimo. Ako neko ima malo decu ili ima malo manje uslove za rad i život, njima je malo bilo teže. Naročito bi tu da istaknem da je bilo koleginicama dosta teže, naročito s malom decom, majkama je uvek nateže. Ali smo tu se trudili da ih maksimalno poštedimo, a da mi ostali se fokusiramo maksimalno na posao i na izvršenje ciljeva koji su pred nama. Šta je ono što ste vi primetili u SAS-u? Na koji način je ova pandemija koronavirusa uticala na digitalnu transformaciju u kompanijama? Pa bilo je onih šala da je epidemija korone učinila više za digitalnu transformaciju nego svi pokušaji do sada. Kompanije koje su prirodno u tome, kao IT kompanije, SAS među njima, jako brzo se prebace i počnu da rade, jer je to neki naš model rada bio i do sada. Ali ako pogledamo malo bolje šta je to radilo za celo građanstvo, ja mislim da je epidemija koronavirusom učinila za korišćenje online bankarstva mnogo više nego svi marketinški pokušaj do sada. Takođe za online poručivanje, za online trgovine. Srbija nije imala neki veliki procenat ljudi koji naručuju online, počev od stvari supermarketa do nekih drugih stvari, ali sad se desilo, ja mislim, jedinstven slučaj da su većina tih sajtova koji nisu bili dizajnirani za veliki broj posetilaca bili kolabrirali, nisi mogao da plasiraš narudžbine po 7 dana i da svi beleže verovatno rekordne, ali par veličina veći brojeve korisnika nego što su imali do sada. I to pokazuje naravno na svetskom nivou kako je performans Amazona bio do sada. Šta je gde ste vi u SAS-u primetili da je nešto što je vezano za vaš biznis doprinalo toj digitalnoj transformaciji u ovom periodu, ako je bilo takvih nekih uvida? Pored savremenih načina komuniciranja i sada je bila, videli smo, eksplozija ovih video platformi koje imamo od Microsoft Teamsa, koji je, ja mislim, strašan veliki boost dobio za vreme ove krize, Zooma koji je dobio velike, dok svih ostalih platformi. Mi koristimo i Teams, i WebEx, i Skype for Business, a privatno ljudi koriste i Zoom, tako da je to stvarno veliki rast svih tih platformi bio. Na koji način ste u SAS-u videli da se stvari koje su vezane za podatke koje vi prikupljate i distribuirate vašim partnerima sada u ovom procesu digitalne transformacije na neki način više koriste? Porasla količina online potrebe za online, raznim online uslugama, kvalitetna obrada podataka i naravno najkvalitetnija obrada podataka se dobija korišćenjem predictive analitike, gde kompanije rade predviđanje i praćenje navika svojih korisnika i u mogućnosti su da im pruže mnogo bolju uslugu, mnogo bolji servis i mnogo kvalitetniji način komuniciranja sa svojom korisničkom bazom. Šta je ono što vi u SAS-u vidite kao nešto što već sad, pošto se bavite prediktivnom analitikom, možete da kažete kao, da kažem, uvid u to kako će izgledati ICT poslovanje nakon pandemije koronavirusa? Pa mnogi vole sad da kažu kako je ovo nova realnost i da je ovo nešto novo. Znači, taj buzzword se koristi, new reality. Definitivno će svet da se promeni.
nadamo se na boljem, ne na lošijem, i to je suština svega. Sve ovo će ostaviti određene posljedice, ostavit će određene teškoće u poslovanju mnogih firmi, ali se nadamo da će kompanije i pojedinci iskoristiti sve ovo da bi svoje poslovanje napravili bržim, efikasnijim i prilagođenijim novim okolnostima. A to se najbolje radi uz digitalnu transformaciju. Tako da smatramo da je ova situacija u sve teškoće koje će izazvati, u sve negativnosti koje će izazvati, da će planeta biti pametna i da ćemo izvući pouke i da ćemo se truditi da korištenje visokih tehnologija napravimo budućnost i budući život mnogo lakši i imunijim na ovakve potrese i događaje koje se dešavaju.